Ja ne znam šta je ovo ovdje govoriš, na šta ovo liči. Ko je ovo ovdje doveo? Što ovaj radi? O neki diverzant? A? Partizan? Jete, šta vi radite ovdje, bogati? A mi jurimo te unutrašnje neprijatelje iz spoljne i ove koji primaju novce s polja. A čuli smo da ste dobili nešto i od opštine. A dobili ste, vidim, i od... Iz polja su vam stigle pare, čini su ovako lep papir, pazi, bogati papir, kakav alat su kupili. O, samo mora da su iz inostranstva dobili. To mora da su dolari u pitanju, marke. Gle šta je, koje farbe, Bog, gle, stvarno nemačke farbe je bot. A ne temper, ovo je naš temper. I lebasti Boži. Penezer, vi znate ovog momka ovdje? Pa taj mi jako poznat nešto je. On se stalo čudi, kad nas vidiš čuđa, ko smo mi? Pa mi smo umetnička policija, bogati. Dobili smo nalog, dođemo da vidimo šta se ovdje radi. Kaže, neki subverzivni elementi, komšiluk javio malo čas, motaju se tu, kaže, nešto crtaju, pa navukli te zavese, deca došla gledaju, niš bacili decu napolje. Vidiš šta su crtali, bok te tvoje. Da li tu ima elemenata za krivičnu? Nema. Dobro je, da, ta umetnička policija će, Boga mi, ovdje imati posla, vidim ja. Jel' tako, momci? Ja mislim da ćemo imati mi ovdje posla. Biće tu puno toga ima, vidim, evo i ovdje, gdje šta je. Ovo šta su nacrtali, šta su mi kazali, vidim. Pa svi se vi pitate i iščuđavate ko smo mi. A gledajte šta je ovo, pogledajte sam šta je. Mi smo, ovi momci ovdje pored mene, ja, mi smo članovi kluba likovnih umetnika u Vršcu, pa nije šala. Dođi da vidiš ovo sam. Daj ti to malo zoomiraj, neka vidi svet, neka vidi narod. Mi je vrlo ozbiljan posao društveni, vrlo ozbiljan zadatak u društveni vrši. Nama neće promatrati niko. Sve ćemo mi kroz češaj naš da propustimo. Ne, neće niko tu majci da prođe nekažnjeno. Da može da rovari, da može strane pare da koristi. Kupuju tu farbe, pogledaj se razbacuju. Šta su razbacili tu materijala, bre. Sramota. Narod nema leba da jede, bre. Nemam deca, nemaj mlijeka. Ne keću, bre, nemaj deca. Bekeću deca, jeho. Bekeću, gubuš mame za... Ne mogu, ne mogu, ja. Pa je zapuš muši nečim. Imaš sir, da li će nešto? Imaš sir, da zapuš muši. Treće oko sirote mame se zaprinule, bre. Daj, treba ište opet. Pa ne znaš šta ti, daj, bote, nema mlijeka. A vi tu sad kupujete dvanje, baš ne razvijeli, gledaj što je ovdje na stolu. Evo, ovo je jedini svedok da ga pitam. Pa gdje su ovi što su ovo nacrpili? Na daretik nema, bogati. Ne znam, pobegli su prego što ste vi došli. A, pobegli su, a neće oni nama da pobegnu. Znam, mestili smo mi njima zamke. U svakoj ulici boktere smo postavili od nas, budžama veliki. Nekad tu u selu su bili ti bokteri. Budžakanjama veliki, ono, drenovine. Bokteri će da istignu naš. Ja sam iz svih okolnih sela naručio po nekoliko boktera s tim velikim buđama, razumeš? To od bagrema, od drenovine, od tvrdog drveta. Dobit će oni svi. Bit će im glave. I šara, ne bre. Da, ne ide da nas ovo. Da li smo raspoloženi? Da li smo raspoloženi? Da li smo raspoloženi? Popter i šara na glavi. Da li smo raspoloženi za snimanje? Išli moramo imamo to bombardovanje na smrt mali. Ja ne smije. Gledaj, ovaj, očigledno su govići umorni. Jako su napeti. Ma napeti svi, pa je razumem. Ne, ja njih ne pravam sad. A zovemo lecima, evo to bilo kao. Moći ćeo dan i će u noć radili, bok te. Pa, znate šta? Mi smo sa više instance dobili nalog da izvršimo reviziju, da cenzurišemo žestoko, strogo cenzura. Evo, momci su bili u Bečkoj školi. Oni su učili tamo kako se cenzurišemo. Oni znaju i rukama i nogama da crti. Šta
ovi tvoji umetnici, oni samo rukama znaju. Oni znaju sve. Sad će oni, to je, momče, ja vas molim da uvatite lepo makaze, noževe, olovke, sva šešta boje, sve, sve me na raspolaganju. Da mi ispravimo, da vidimo gde su ti subverzivni grešili, koje su oni nama strane elemente tu bacili. A ja vidim puno stranih elementa. Puno stranih boja, puno stranih tonov, puno stranih vetrova ovde tu. Neće to da... Fali, udri, reži, crtaj, škrabaj, uništavaj te paradičke crteže, bre, kapitalističke, neću da vidim to više. Ima, bre, naš duh da se vidi, naš socijalistički duh, koji zapad, bre, koji kapitalizam. Oni imaju samo novce, nemaju duha. E gledaj šta rade, Bog te poblizi. Ko je to, bre? A ako se radi? Imaju tu neke pizza boce, razumeš? Sve neke fine.